Ljudi moji, evo nas. Skipovao sam dosta večeri, vratio sam se, kako se zove, vratili smo se nazad u hotel, imamo spavamo. Baš smo pospani, tako da oprostite polupanost. Za 6 sati ustajemo, manje, za 5 sati ustajemo. Aerodrom je druga kuća, je tega tu, na metar. Cveti, ovo putovanje nema kraja, ali da ispričamo kako je došlo do ovoga da mi budemo u Parizu. Znači, slušajte sad. Check out iz hotela nam je u 11, što znači da moramo u 11 izađemo iz apartmana i da biramo, da idemo da gledamo Deda Mraza na -20, da idemo u tržni centar koji je Kršina najveća na -20. Ajde, će da idemo na aerodrom, će da istrpimo tih nekoliko sati do 4, jer u 4 nam je let i onda posle toga za Beograd. Otišli mi, smarali smo se ljudi, onaj aerodrom je, znači moja soba je veća od onog aerodroma. Barem ima Wi-Fi, ali nema bukvalno ni prodavnice, nijedna. Nema ništa. I ono što ima, uzeo sam parče pice i 2 vode za 16 evra. Došao avion, mi otišli tamo karte da nam odrade i ona, vrate, uzme i odradi nam karte za, pošto kada je connected flight i kada imate, znači kada je konektovan let, znači idete od Rovaniemija do Pariza, od Pariza do Beograda, mora odmah da vam da boarding passove, zato što vi odmah idete u sledeći avion i ne idete da pokupite kofer u Pariz da bi predali opet za Beograd, nego samo idete i to je to. Međutim, ona nam nije dala boarding passove, dala nam je za Rovaniemi i Pariz. Ona je rekla da ne može nešto, iskreno verujem i otkud znam, možda sistem nije dao, pošto je bilo prerano, otkud znam. Aha, sistem. Ne verujem da namerno nam nije dala. Da, sistem nije dao. Mi odemo u avion i avion, brate, kasni. Prvo piše, treba je u 4 da poleti, piše kasni u 4:10 će da poleti. Da poleti u 4, to je idealno sve, da mi stignemo na drugi let za Beograd i uklapamo se tačno. Znači, nismo mi nešto rizikovali kao 20 minuta između 2 leta pa da ne stignemo, nego bilo odnosno 2 sata, tako da je to manje. Da, sat i 45 smo imali. Pisalo 4:10 će da poleti, kao 10 minuta kasnije. Kažem, mama, Jani, neće ovo 10 minuta da kasni. Neće, znam, nikada nije 10 minuta kasnije. Uvek mora bude sat vremena. Poletimo mi u 5 i 2 minuta. Tačno se sećam kad je krenuo za brzati. Ja sam screenshotovali, imam da vam dokažem. Da, u 5 sati i 2 minuta mi poletimo. A, realno, tih sat vremena mnogo znači kada žurite na sledeći let. Bukvalno je bio u fazonu kao čekamo da napunimo gorivo pa krećemo dalje. Izvini druže, pa ni ovo nisu ova pumpa, ja skupaš bodove, brate, šta je ovo? Sad ćemo mi u Pariz. Ovdje kreću moje frustracije. Znači, pazite, ono što ste me vidjeli u vlogovima, ovo je najmanje porodičan vlog koji sam ikada snimio. Ja sam toliko bio nervozan, ljudi. Jana se smije, Jana se kida jer njoj je to bilo sve super. Da. Ali, gledajte sad ovo, mi sledećemo. Vratite se sat vremena unazad. I mi sledećemo ljudi u 7:20. Sledećemo u 7:15, u 7:30 on zaustavlja avion. On se ljudi vozio po pisti kao da mu je poslednji dan da vozi avion. On ga toliko vozio, nije stavio... Pusti čoveka, znači, i njemu si išlo kući sigurno. Ljudi, kao da je radio onaj časni krug, ide u penziju pilot i obišao ceo aerodrom, radio onaj počasni krug, poziciju. Ali ja se sjećam, prošli put kad sam ja sletila za Pariz, da sam mnogo dugo se vozila i za Pariz se sjećam i za Istanbul se sjećam da sam mnogo dugo vozila. Pa da, veliki aerodrom. 7:20 nešto, ja kažem Jani, tu je zaustavlja se avion, ja kažem Jano, mi smo trebali da se check-inujemo. Mi tehnički se nismo check-inovali, jer ona tamo u Finsku nas nije check-inovala. Nije nam dala boarding passove. Da nam dala boarding passove, da potvrdila, to je to. Mi nismo check-inovali. Mi smo zakasnili na check-in. Nas neće sad niko da pusti. Ona se smeje. Da, bar će vidimo Pariz. Ja nerviram se, jedva sam čekao da dođem kući. A mi ono raštrkani. Dosta mi je svega, brati, putovanje. Čale napred, Vesna nazad, mi na sredini, ne možemo ni da se dogovorimo. Čale napred, Jana i ja smo jedno iza drugog. Terminal D2D, nešto treba da nađemo. Ljudi, onaj aerodrom je veći od Beograda, kunem vam se, onaj kao da si išao sa Višnjičke banje, brate, do Ledina, brate, znaš koliki aerodrom. Istrčali smo maraton najlaganiji. Ja ne znam koliko koraka imam. Ma dobro, i ne mora. Ja mislim da mi je računalo nešto sad. Pa nismo puno koraka prošli danas, ali... Što bre nismo, dobro, nismo danas, ali juče. Evo, 12.600 koraka. Ali to je samo to, znači? Znači, to je samo to, mi smo ceo dan sedeli i čekali avion. 12.600 koraka imam. 10 km. Sve na aerodromu? To je 10 km šetnje, ljudi. Bukvalno ništa nismo šetali. Od apartmana, Uber, do aviona, do aerodroma.
Bukvalno ništa nismo šetali. Ovo je 10 km samo na čak na glavu. Kako si se iznervirao iznova. Ja ne mogu da verujem. To, mi trčimo. Ja zaustavljam ljude, pitam ljudi, jel ćemo stići? Pitam ljudi, jel može neko da nam pomogne? Ja ne znam šta treba da radim. Uvijek kada ja ne žurim na let, ali čujem da nekog zovu, kasni, dođe, brate, onaj mali autić, pokupi ga, vozi ga, razumeš, ja čekaju ne ih znam. na izlazu. Nas? Nas niko ni ne pita za nas. Mi pitamo kao, Mi pa pitamo. kako oni? I don't know, Da, go there, I don't know, next. kao, ask Air Serbia, ask pored šalter. Ja dolazim na Air Serbia šalter, ono crnja stoji. Ono iz Alžira lik. Da, lik iz Alžira, ja mu kažem, bro, imam Air Serbia flight. Jel možeš da proveriš? Kasnimo na let, zato što Air France je kasnio sa poletanjem. Kasnimo na let, šta treba da radim? Kaže on, morate da pozovete Air Serbia customer service i da javite i da pitate njih šta treba da radite. Ja njemu kažem, broski, iznad tebe piše Air Serbia, zašto da zovem kad sam došao na šalter gde piše customer service Air Serbia? Što bi zvao? Što? I ja mu kažem, i kako da zovem, nemam signal, I don't have France card. Kako da zovem, I don't have SIM card. Šta hoću da platim jetelu mrtvi račun 20.000 dinara, da pitam, ljudi, čao, mi kasnimo na lete, možda se čekate. se jave, iz Srbije čekaš sat vremena. Hoće da se javi, ja kažu, vaš poziv nam je bitan. Javit ćemo, prvi slobodni operater ćemo se uskoro javiti. I čekaš 3 sata. Prvi slobodni operater, a naš pilot ovako, jedva čeka da krene, ono... Kako si prso. Kraj je bio kad je on rekao Stefanu, you can go buy SIM card. I Stefan rekao, buy SIM card? Bro, my flight is in 5 minutes. Where to buy SIM card? Da, kaže on meni, ja kažem, nemam bre signal, kako da zovem customer service Srbije? Kaže on, go in duty free, buy SIM card and then you can call. Ja ovako stogam u njega. What the fuck, sam mu rekao i okrenuo sam se i otišao sam. A ne znam što on sedi tu kod Air Srbije, Brate, broski pojma nema sa životom, ne znam gde se nalazi. Ne znam, dobro, da. Idemo mi dalje, naletimo na nekog dobrog Francuza koji je stvarno bio onako... Ali ništa nije pomogao. Nije ništa pomogao. Ali se baš zabrinuo. Ali se zabrinuo i hteo da nam pomogne. Prvi koji se zabrinuo, da. I hteo da nam pomogne. Međutim, bio odmah u fazonu, ljudi, vi ne stižete na taj let. Ja pogotovo kad ja šetam i vidim one znakove kao koliko ti treba do A gejtova, do B gejtova, do C gejtova. Mi smo bili na gate B30 i nešto, da vas ne lažem, sad ne znam i ja. Ljudi, walking time odakle smo mi stojali, kad smo već kasnili na let, do tog gejta, inače let kreće za 10 minuta, a walking time, šetnja do tog gejta, je 30 minuta plus. Da. Ja sam izneverovao. A to da nije gužva na pasaži, mislim. Da, a pa sad, znači, ajde stignemo mi do gejta, nego mi moramo da check-inujemo karte, moramo da prođemo onaj njihov spori, onaj sistem, kada oni vide sat, oni su u fazonu, sat? Nosiš sat? Što to nosiš? Je to uređaj za bombu? Pa majke mi, izgubljeni, vide vodu ovako, oni, jel hoćeš da uništiš ekonomiju Francuske? Nemoj, toliko voda da nosiš iz naše zemlje. Čekaš 2 sata da prođe mrtvi onaj security, nema šanse da stigneš. A ja pitam onog lika kao, are there cars available? On kao, cars? Bukvalno kakve cars? Jer ako da nas povezu, bar kao ona kolica nekada nas odvezan. No cars. Jok, kakva ona kolica, koriste se, sad ta kolica kupila galerija, sad se voze tamo po galeriji, nema, nijedan aerodrom više ta kolica nema. Ma to samo ako si biznis. Otišli mi na jedan šalter, ali pritom, ljudi, znači morate shvatiti, to je 10 km šetnje. Znači, morate shvatiti... I trčanja, cijela ta frustracija je najbrža šetnja ikada. Evo, ljudi, ako sam ja imao ikada visok šećer, ja ga više nemam. Verujte mi, ja sam toliko aktivirao moj pankreas i sve što ide uz to, brate, sa ovom šetnjom, da ja apsolutno nisam više bolesan, ako sam ikad bio.
on ništa, nije nam ništa rešio, došli smo kod neke brale, ona nam rekla, slušajte, idite skroz na drugu stranu aerodroma. Da, a svi nas šalju od jednog do drugog, niko ne zna šta da radi, i to od jednog do drugog je 15 minuta, ti trči bukvalno da stigneš sve, znači haos. Mi idemo, pomirili smo se s tim da ne stižemo više na let, ovo treba već 14 minuta, skatiću. Pomirili smo se da stižemo na let, nebitno, idemo od jednog šaltera do drugog šaltera, od drugog šaltera do trećeg šaltera do četvrtog, bukvalno smo 5 šaltera promenili, dok nismo došli do dve gospođe koje su nam stalno pomogle, dali su nam, pazite sad ovo, znači 4 nove avionske karte za sutra ujutru u 10, dali su nam hotel da prenoćimo, dali su nam stvari ovako, nemam pojma, četkice za zube, paste, brijači, kreme, dezodorant, majica, pidžama, sve su nam svašta nešto, i dali su nam po 15 evra po osobi voucher da uzmemo da pojedemo nešto i doručak u hotelu. Tako da ispoštovali su nas maks. Koliko piše od avionska karta je 500 evra, Bože me sačuvaj sa koneko je 500 evra od Pariza do Beograda. A posle kombinacija dolazimo u hotel, u pogrešan hotel. Dolazimo u hotel i iz nekog razloga, ja ne znam šta je sa Francuzima i sa hotelima, oni drkaju na Ibis. Znači, oni obožavaju Ibis hotele. Meni stvarno nije jasno šta je njima sa Ibis hotelima, ali ima ih 2 na ovom aerodromu, ljudi. Ne, 3. Ima običan Ibis, ima Ibis Style i ima Ibis Style Wild. I mi smo otišli u Ibis Style i oni su nam rekli ne možete ovde, ovo nije ovaj hotel, ovo je drugi hotel. Treba da idete 5 minuta autom odavde ili sat vremena peške. Ja stvarno ne znam kako može, znači, Einsteinova teorija relativnosti. Kako je moguće da nešto traje 5 minuta autom i sat vremena peške? Ali sad ću kažem, jeste zašto je išao onaj kao autoput. Mora iš okolo, mora iš oko autoputa. Put ide se brzo, ide se 80-90, ne ide se na 20. Da. Zove se taksistu koji je pobegao. Zove taksistu ovaj bata unutra. Kaže, za 15 minuta će dođe taksi da nas iz ovog hotela odvede u ovaj hotel gde smo sad, koji je 5 minuta autom. Dolazi taksista, ja mu dajem kartu koji hotel. On kaže, pa this one? Ja rekao, ne. Another Ibis. Čekaj ti pokažem na mapi. On je ljudi uradio, evo, legit uradio ovo. Ne, on je ovako bukvalno kao se trese. Ovako. I pobegao. Bukvalno tako pobegao. Izašao iz hotela, mi trčimo za njim. Mi smo još gori. I on je stao iza ćoške. Jesmo mi misli da on žuri zato što je auto stavio negdje, nije beža od nas. On je stao iza ćoške, pobegao iza ćoške, ne stao. Ja dolazim nazad na recepciju. Balta što ga naručio nije bio tu, ja dolazim kod njega i kažem, our driver disappeared. Ona gleda ovako u mene i nastavlja da priča s ovim likom ispred nje. Ja rekao, halo, driver disappeared. Evo ga dolazi ovaj, bro. Ja rekao, bro, driver disappeared. A pazi njegovu reakciju. I call another one. Reakcija mu je bila takva kao da je navikao da taj lik beži. Da. Znači, bukvalno kao da se već to desilo. Sve je bilo kao Matrix. Dolazi, naručuje on, 10 minuta stojimo na kiši napolje, čekamo. Dolazi bata, kaže, bro, neće niko da prihvati vožnju, mnogo kratka relacija, pozovi Uber. Ja pozovem Uber dođe, pokupi nas, dovede nas do hotela. Uzmemo kartice od hotela, dođemo do sobe i moji ne mogu da otvore vrata. Nego kartica nema. Nemaju karticu. Ali to je paralelni univerzum, mi smo vidjeli nju kako stavlja kartica u blokče, zatvara, mi nosimo oko sa sobom kartice. Samo 2 kartice. Otvaramo, nema kartica. Da. I nisu pale, vraćali smo se, svuda smo gledali da smo bili. Ja dolazim dol, ja kažem, bro, you forgot card da mi staviš. Bro, you forgot card da mi staviš. On gleda u mene. Kako? Ajde. Evo ti, sad unutra je. Vratili smo se i evo nas. I otišli smo do Pariza i do Eiffelove kule. Da, i vidjeli smo Eiffelovu kulu, Arc de Triomphe i sad idemo da spavamo. Tako da, ljudi moji, ovaj vlogmas je bio, Bože sačuvaj i sakloni, najluđa epizoda do sad. To je toliko trajalo sve, toliko smo trčali, sa rančevima, s jaknama. Samo se setite nekog momenta kad ste bili bespomoćni i mnogo nervozni, što ništa ne ide po vašem.
To smo bili mi danas, samo što smo još morali da šetamo 10 km. Ovo je skraćeno, mi nismo pričali da smo tražili voz na aerodromu, da smo na aerodromu išli vozom do hotela, pa smo to mašili, znači to je bukvalno priča za sebe. Znači onda od jednog do drugog lika, do trećeg lika, vete, niko neće ti kaže ništa. Došli smo do jednog lika, ga pitamo, brale, gde da dođemo najbrže do Air Srbija Gate, ovo ono, a gledajte kako on odgovara. Ja ga pitam, samo žurim, za 20 minuta mi je let, a pa s njega. Where is your flight again? Laku noć. Idemo da spavamo sutra. Sutra ustajemo za par sati.